Ja gospodine Jovića poznajem od ranije, dolazio i pre u našu školu i bavio se ovim temama. Tada je bio napisao baš ovu knjigu Porodica u vrtlogu droge. Kasnije je napisao još jednu koja se zove Porodica ili vezane u stvari za ulogu oca u procesu vaspitanja deteta. Ovaj seminar je akreditovan i namenjen je ne samo profesorima, već i učenicima i roditeljima. Mi smo zajedno sa učenicima i roditeljima došli na ovaj seminar. Smatramo da je potrebno da sve zainteresovane strane čuju o čemu se radi i da kasnije to mogu da prenesu drugima. Droga jeste velika pošast savremenog doba i smatram da treba učiniti sve da se suzbije njeno korišćenje kod adolescenata. Koliko su ovakvi seminari značajni za profesore? Mnogo su značajni, zato što im omogućavaju možda da prepoznaju neke promene na detetu. Naravno, profesor nikad neće reći i nema pravo da kaže na šta sumnje, ali uvek može reći da primećuju izmenjeno ponašanje. A šta znači izmenjeno ponašanje? Pa izmenjeno ponašanje ako primetimo da je dete nervozno, da ne dolazi na nastavu, da ima sumnjivo društvo, da ima neko nekontrolisano kretanje ili ponašanje, da je svadljivo ili da je pospano i nezainteresovano, mislim, vrlo tu različitih mogućnosti da se primeti izmenjeno ponašanje, posebno još ako ne uči, ako stalno gleda u telefon i tako dalje. Koji je vaš savjet kao prosvetnog radnika roditeljima? Pa moj savjet je da uvek brinu o svojoj deci i da im posvećuju dovoljno vremena. Znate kako se kaže, koliko daš, toliko dobiješ, da budu pravi roditelji. Ja znam da je mnogima teško, da su to divni ljudi, ali rade po dva posla da bi mogli da ih prehrane. Ali ipak nekako da nađu način, eto bar ta institucija bake i deke treba da se vrati kod nas. Jer smatram da je za odrastanje jednog deteta to jako bitno i srećen je onaj ko ima baku i deku. Evo, moji nisu bili živi, samo jedan deka i mislim da je to veliki hendikep u životu. Kad slušam priče svojih prijatelja koji su odrastali sa bakom i dekom, eto, meni je nekako tužno što ja nisam imala to zadovoljstvo, tako da smatram da pod jedan u porodicu treba vratiti baku i deku, jer je vreme vrlo čudno, vrlo neobično, brzo se živi, mnogo se radi, evo, deci treba pažnje, sigurno 24 sata. Da ne bi porodica se našla u vrtlogu droge, to nije samo dete. Naravno, jer porodica nije samo mama i tata i deca, porodica je mnogo šira.